Bezbednost je najbitnija. Tokom snimanja ovog videa nosili smo zaštitnu opremu. Za malo. Hajde provaj ti. Hajde, drži. Belo, a? Da, da. Samo malo. Yeah. Ne, brate, šeće. Ne vidim je, moramo ovamo ovo, na zeleno. Ajde. Evo ovu žutu, može? Ajde, može. Može. Prvo se nategne. Ide. Sve pored prođe, svido. Jesi. Svido, rasprsnulo se. Ide, kure. Polomik si, ja. Ovo si jedan lišao. Ajde ti. Ma, nema šanse. Ajde. Mislim, treba da napuniš. Uf, gore jako. Odletala. Jako dole. Čekaj, brate, ajde. Šta ide s od? Smijel. Imamo još pogledaj. U žutu. Uf, je, to je, znači, mislim da je okrilno. Uf. Jeee, tamo što nisam. Drži, ajdeš, ajdeš, ajdeš kad ćeš. Evo ti. Ajde. Uf, brate, ti ciljaš tamo gore. U vrapca, brate. Ajde. To sama ona odleti. A si rokno burao se. Polomio sam. Gle. Polomio je na pola. Vidiš da možeš. Ušta ćemo sad. Nemam pojma. Ajde, zaberi nešto. Gde neki vrabaš, brate, nešto? Ne. Sve što ima, brate. Da gađemo. Nemam pojma, brate. Ajde, gađemo u... u crvenu. Ajde. Hit. Vrata odmah, prvi buras. Ja ću ovo, brat, ljubičast. Ajde. Reši ljubičast. Pogodio si je, brat, iz prve, bravo, brat. Koji si gađa ovu? Mislim da je ovdje pogodila. E, može, ajde. Ajde opet. Pogodim? Da, ali ne znam u gde. Tamo negde. Iza. Štipaj ću ga. Ja štipaj ko gađim. Napuni ga, pokažu sam ti kako. Ja moraš ovde povučeš. Ovo, nazad. Kroz ovde i onda da ga zakačiš. Ne, još povuci, još. I gurneš gurupu, je to. Možda je to jedan, da. Gde ti ćela? Puć. Šta radi? Ne, još. Zna ćela da... Ne. Pa on je tu, zašto si sad to? Ne, šta ne. Gađaj. Ajde štipaljku gađi. Koju gađaš? Ovu belu. Belu, ajde.